Za mene je to bio izazov i mogu da kažem da sam pri izradi ovog pisma i ja sama dosta toga naučila. Radila sam već pismo za internet, to je ovo moje prethodno pismo koje još uvek radim, Dijakritika, ali njega sam prvenstveno testirala u štampi, a na internetu je bila njegova, da kažemo, sekundarna funkcija. Ovo je prvo pismo koje je zaista zamišljeno prvenstveno za internet i zbog toga ima oblike koji se dobro vide u malim rezolucijama, na malim ekranima. Prvenstveno zato što do sada na tipometru nismo imali slab serifno pismo, a drugi razlog je bio zato što se na internetu obično koriste dve vrste pisma i to nije slučajno zato što se te dve vrste najbolje vide, a to je sans serif, sans serife ima dosta, i slab serif koji sam ja ovog puta napravila. U svim sadržajima na internetu, zato što je ovo pismo predviđeno za internet, ja se nadam da će se puno koristiti, a još jedna namena je za digitalne knjige. I naravno u štampi, gde god dizajneru to odgovara.